Minutom ćutanja u Narodnoj skupštini Republike Srbije započeta je komemoracija poslaniku i muftiji Muameru Zukorliću, potpredsedniku Narodne skupštine Republike Srbije, predsedniku i glavnom muftiji Mešihata Islamske zajednice. Postoji jedna arapska poslovica koja kaže da ovaj svet nije mesto na kojem se odmaramo, nego mesto na kojem se testiramo. I čini mi se da danas, kada žalimo za Muamerom Zukorlićem, možemo mirno da kažemo da je on za života na ovom svetu testove položio i da je sigurno zauzeo ono mesto kojem je težio, mesto u dženetu, raju, mesto koje je nagrada, mesto na kojem njegovo ime Muamer doživljava punoću svog značenja, dugovečnost. Ovim rečima predsednik Srbije oprostio se od prerano preminulog Zukorlića i dodao da je Muamer najveći deo svog života i kao muftija i kao poslanik posvetio školama, univerzitetu, znanju kao vratima kojima se zatvara put mržnji. Narod Sandžaka ga je volio jer im je on činio dobro. Muftija je bio najbolji suprug, najbolji sin, muftija je bio najbolji otac. To znam ja, znaju Amir i Ahmed. Znaju Seđda, Neđma, Međda, Mina i Ajša. Cijeli njegov život je vakuf, zadužbina. Volio je nauku, podizao je škole. Od Novog Pazara načinio univerzitetski grad. Hranio siromašne u vakufskim kuhinjama. Besedio mudre riječi. Volio je vjeru. Za nju je život dao. Ovako o svom ocu govori Usame Zukorlić, koji je uz njega rastao 29 godina.